mene boli što ti mene vređaš. Znači, uzmi i vređaj, ne znam, muškarce. Što mene vređaš? Šta sam ti ja uradila? Šta sam ti ja, koji kurac? Aj, pusti me, ne mogu se nerviram. Šta sam ti ja, koji kurac uradila, čovječe? Skini mi se s grbače. Da li se ja jebem? Da ću ja da se jebem s nekim ili... Pa ja sam ti se skinula s grbače, čoveče. Skinula sam ti se! Ti si počela da spominješ etno selo! Nemoj sam mene provocirati, čoveče. Pa ne, čula sam šta si rekao. Nemoj da budeš pička. Ti nisi pička. Nisu te tako odgajili da budeš pička. Kapiraš? Ali bi te prebila napolje. Ovdje ne mogu da te prebijem. Zato što puno košta. Pa prebila bi te. Tako, pošto si rekao kako ti ja, kaže, ja u nekim mafijašima, kaže, pa ne treba meni mafijaš da te ja prebijem. Ja dođem i prebijem te sama, što meni trebaju moji drugari za to. Moji drugari ne moraju da te biju, ja ću da te prebijem. Ja ću da te prebijem. Jel' tako, tata? Ja ću da ga prebijem lično, ne trebaš... Nego oprosti mi, budala, kreten, on će kaže da je tvoja čerka zašta. Izvinimo si Sveticu, prevarila te devojka, aj pali. Aj pali bre, pa ne možeš, prestani. Voli me baš kurac, ajde de prastanje. Ajde, de prastanje. Moj da me jebete bre, svi našli ovdje mene, mrš. Klošari raspali, smrdljivi. Ustali vas jebem. Šta te boli kurac, ti klošaru raspali se? Tebe žena izdrkala mu kurac, ti hoćeš da se miriš njom. Pa jeste pačenici, zato ste pačenici. Zato ste pačenici. Znam, nominativ, akuzativ, dativ, genetiv, lokativ, instrumental, vokativ. Viš da znam, to je sedam. Plaćo, ti trebaš. Ma pu... Što ti... Ivane, puši mi kurac, Ivane. Ma šta te boli kurac, kako se kaže? Imam, neću uopšte da se hvalim šta imam. Ti si bedni propalite, ti si propalica. Ti voziš Fiat Punta i prodaš Punta da kupiš iPhone 13. Jesi ti normalan? Ja, samo Samsung. Jesi normalan? Samo Samsung. Jesi realan? I to od 200 evra. Kloša raspali. A ovdje dolazi i priča da zarađuje neke pare. Ajde, ne seri, bre. Amo ja da te ugasim, bre. Sudija.